Juče sretnem drugaricu, a ona je od mog dobrog drugara Đorđa devojka. Ja kažem, puno mi izljubi Đoku, kad ga budeš videla, znaš. I ona kao, a kada ću ga konačno vidjeti? Ja onako, ništa mi nije jasno. Mislim, devojka je stvarno lepa, ali izgleda da nije najbistrija. Ja kažem, otkud ja znam kada ćeš ti vidjeti Đoku? Mislim, to nije moj dečko, to je tvoj dečko. Kad god da se dogovorite, vi se vidite. Ali kad se vidite, puno mi ga izljubi. Brkati bradonjace pa bubne opne. Znaš ti ko sam ja, ko mi je tata? Da li znaš moga kuma ili brata? Znam boks, judo i karata i mnogim opasnim rečima baratam. U redu ispred pošte, neko mi se mršti, lagano reč po reč, svađa kreće pošte.